Dobro, dobro, ajmo dalje. Hoćemo super. Krenuo klip, već ga slomio, već ga slomio. Antirijal. A, Sergij Pajić, što je njega ubacio? Sada im. Za 6 sati 50 lija pregledala, pa zbog Sergija. Lol! Ja, tu ja to delfina. Koja je cena? Pa ne smijem to. Ja se ne ljutim što sam te likovo. Ouu, Ema Raduj. Koliko ima ovo dijamanata, znaš? Vojaž, okej. Stand drive, novi projekat, evo kod tebe premijerno, nikome nisam rekao ranije. Vojaž, novi projekat, okej. Koliko novinara ima? Ti ko žaba loviš mu, a ne mogu muve da navati. Sinicera ko ubacio, da ja. Ovo je bre jebote De Vito aprovacija pesma sad vidim. Nisam skonto im neko okupljanje. Ovdje smo bili Bob i ja. Nemam ja fake diamante. Dobrodošli ljudi u novi video. Danas testiramo da vidimo sa estradom da li imaju ili nemaju prave diamante i šta je na njima fake. Obavezno bacite like i subscribe i obavezno... On mi je pričao da je legit poručio sa fazon AliExpress, ono taj diamond tester i čega ga fazon. Plati ga 50 sara. Lik si i obavezno gledajte video do kraja. Da bi ono zaradio neki dinar jer u posljednje vreme samo streamam. Jebem ti muvu. A buras, gdje meni kocka da ja pravim pare kao svi te bra, gdje kocka, halo. Every casino, hello, I have good viewers. Better than half of streamers and domaći streamer i ljubio s brat da radimo nešto zajedno na buraz. Ne mogu da skapam više ovdje, ono, da zaradim brat neke pare, hvala lepo. Ko hoće nek se javi. Evo je muva, mamut, jebim u pičku da ti jebim. Sad ću da ubijem, samo čime da ubijem buraz? Majicu. Sad ću da raznesem sve, gledaj sad ovo. Pička ti materina. Nisam je ubio. A jebem ti mamu ja! Dođi ovamo sad ka meni. A puši kurac, odjebi, jebem ti mamu! Udari se me prstu. Ne mogu buraz, nervirao sam se. MaxBet, sponsor soon. A MaxBet, ono, s vama bi stvarno najviše volio da radim, tako da, ono, javite se. Buraz, muva mi leti, ode poubijat ću nekog. Dobre, dobre, čemu gubljenje ovo? I, obavezno sam se javite na drugi kanal. Sad počeo da prozivit ću od njegovog drugara, stvarno sam retard. Kada, ZZ, hvala na subu, ljubite vrat, lupite like, brzinski! Link u opisu. I subscribe. Šarki, nabavi muvaricu, nemoj u rukama. Buraz, gdje da kupi muvaricu od Kineza? Sizi 890 kaže available, će pogura samo reci kad bude trebalo, haha. Ljubite brat, ljubite brat! Kad budem krenuo da kockam, Buraz, da svi koristim moj kod. Grabite na IDJ. Ha, to nemojte naravno, ha ha ha. Ovo je neka riba iz IDJ-a. Evo ga sad na ruci. Jedan kaže, teo si vjerojatno da napišeš svoj email, si napisao 1-1, to sam ja uradio kod nekog na streamu. Rekao si gledajte, znaš koliko moj ima para, haha, kak si ludak. Ne, bukvalno sam mu rekao, ne, nisam mu rekao bukvalno koliko moj imaju para, buna, za ono, ne, ja od mojih ne uzimam pare 3 godine, nego sam rekao iz fazona da, zašto ja ne snimam, zato što sam u komfort zoni i znam da moj imaju para i kao lagan sam u tom fazonu, kao, ne kao da meni moji daju milijarde, razumeš, ja se bahatim, ne, kao što vidite, vozim pola, razumeš, ono, tako da, ono, razumeš, ima zlatni auto, ali, ovaj, iz tog ugla sam rekao da, sam u komfort zoni, nemam pritisak, nemam osjećaj egzistencije da ću da umrem sutra, zašto znam da će moj napraviti. Da jedem, da popijem, da se istuširam, da se umijem, operem zube, razumeš, lep, mirišlja veš, razumeš. Ali ja svako nisam uzimao par od mojih 3 godine već, mislim ne uzimam već 3 godine. Razumeš, naš brat živi sam i mora da grinduje, razumeš? Iskopila sam te zemci. Isprozivat će. Neću ti isprozivam, mora se znak ko se prvi setio. Jel ovo ima neke dijamante? Sad na ruci veliki pozdrav. Aj nini fake. Moj brat je gotivo. Kako radi, znači ti si prvi snimao, ti zna. Okej, znači ja mogu da ga, evo, možemo da fejkamo, ali tako? Možeš da fejkaš, ti okreneš brato ovako. Možeš da fejkuje? Pišti i on čuje da pišti. A, kad pomeri skroz do kraja. Ako čuo da uradi ovo prstom, fejkuje. Testiram ono for real, for real. Znači samo ne fejkujemo. Ti ne odiš zlatim zlatim, aj, ja ne znam kako radi ovo. Znači, okrenem ga do 2 crtice, jel' tako? Pita Javtina da mogu jesni. Tako, aj. E, on je napravio, pa pita Javtina. On je pravio. A on je pravio? You made this? Oh my god. Ko je, brat? Napravimo ono ogrlicu, haha. Šta se radi, Miloš? Evo, buras, žurkica, ono nekog sa hajpu, ne znam ja što, razumeš? Au, ne radi fejkara. Fake. You have to turn it up. Yeah, now it works. Okay. Okay, okay. Marko Milosavljević, hvala na subu, ljubite vrat, lupite like, 400 ljudi već, a ono, 150 lajkovan. Nemojte se, glupirate bre. Ligam bre, bre, se vam. Okay. Was this really expensive, can we say this? Yeah. How much was it to make? He played a lot for it. 450 euros. Uuuu, buraz, ja te pare, ono... Znaš, nisam vidio u životu. Hoćemo sub? A buraz, De Vito, De Vito.
To je, Davito je jedan od retkih koji ja recimo onako respektujem, što bi se reklo, sa muzičke scene, iskreno. Okej. Nekako, baš mi je interesantan lik i gotivu muziku, iskreno, tako da veliki pozdrav. Dobro, ovo smo i očekivali, već videli smo kod Sat na ruci, on je već snimio, tako da tehnički sam došao na da vidimo s drugim ljudima šta će se desi. Dobre, družajte. Obavezno, odslušajte Davitov novi album. Uzem ovaj lik. Plava krv na svim novim streamima. Bato, plava krv, ja slušam već mjesec i po dana. Kad si izbacio klip, druže, ljubite brate, ovo bilo pre mjesec i po dana. Ima svuda, ima svuda. Let's see. Opa. Yeah, it's fun. Oh. How much is this one? We sell this in our store for £40,000. Kako lik najlaganije rekao, pogledaj to. Yeah, it's fun. Oh. How much is this one? Prodajemo ga za 40,000 funti. Mislim, ono kao... Glupost, totalno. Druže, ovi ljudi flexu imaju nakita 100,000 eura na sebi. Okay, let me try it. Mislim da vi to da samo ogrlite 150,000 satu ima lik 300,000 u... Može se očeli. Damn, this is great. Druže, ovo će te eksplodirat. Easy, this is big diamonds, bro. Okay, what's your Instagram? Can we go check us out on Instagram, guys. A_jewelers. Okay, kupit ću zlatnike od tebe. Da smaš. Svi a_jewelers. Aj, koja velika. Idemo dalje, sljedeći... Svaki nam pari, na, izvinite. Sa nama Sergej Pajić. Prestajte da smaš. Svi unsubscribe sa IDJ kanal. E, znate ono kad stvarno ono kao, a neću brzo, čisto si je prozivan Sergeja Pajić. Mislim, ja sam njega svako prozivao, ali on mi je recimo L, a Ukiku mi je W u posljednje vreme, iskreno. Ne content, nego ljudi kao. Sergej Pajić poznat je po tome što ono, stvarno se dečko oblači bomba. Poznat je po tome što se dečko oblači bomba. Ja da sam Sergej na mestu, koliko sam puta probao da uspijem u muzičkoj karijeri, buraz, naljutio bi sam čudeo, majke. Osam stylingu, buho. Respekt za styling, ali, tali su dijamanti real. Što najveće ovi Sergej Pajić, lep je lik, stvarno da se ne lažemo, mislim ono kao, da ne ispane buraz sam ljubomoran, da ga sve hejtem. Lep je lik, dobro se oblači, šmekerica, zgodnjikav je, mislim nije on nešto nagrovan, ali onako mršav, kao vojaž neki fazon. Baš lik može, ima potencijal i ništa ne iskoristio s muzičkom karijerom, ništa. Bio TikToker jedno vreme, buraz i GG. Dijamant nego Swarovski kristali. Mi sad kao fejkamo, već mi je rekao da nema ništa dijamanata, ali ćemo testirati. Jesu ove ogarne. Ok, ću da priznamo da vas lajko na klupu, vidite se vremeni, majmuni mali. Okej, šanim se, ja sam ovo krenuo, nisu. Kad ćeš rentovati novi kompjuter? Sun, brate, naravno se sun. Ma de lep, lep je ljudi, mislim meni, okej, stvar ukusa. Ali ono kao, majke mi nisam pedro, ali pogledaj, lepe zube, lepa, šminkice lik, razumeš, šminkica, šmekirica. I kao, stvarno treba da iskoristi to, po meni lik ništa ne iskoristio, brate. Bil, šta nosiš, odakle je sako, odjelo? Brate, odjelo sam uzao za... Treba da otkopča jedno dugme na košulji, previše svečana, treba malo da ga, znaš, da ga opusti ovako kao brat, razumeš. Ne buraz ovako ko ode, krenu na Cambridge. Zara, dobro, patike su... Patike sam dobio na... Promenio se šarki, nisam buraz. I dalje sam isti, i dalje šarki moli da ti imam na mail za jednu saradnju. Vito dev, možeš, ako si ti pravi da Vito može, lol. Ti iskoristio, Šta bre? Louis V, ozbiljan flex. Sviđa mi se outfit danas, hvala ti, ništa, to je to. Čak je okrenuo na ono strano. Nisam ljudi, nisam se okrenuo, majke na ono strano, nego lepi lik. Recimo Čoda. Znači ja sam, a opet je to stvar ukusa, to ne znači da sam ja u pravu. Čoda realno meni... Mislim, da se novrati, moj brat, nije toliko lep. Nije toliko lep. Ali, pazite, fun fact je da Čoda imao više ribu od Sergeja Pajića. Razumete? Znači, nije sve buraz da li si lep. Razumeš? Ono. Ja sam buraz, recimo, lep, pičku nisam vidio u životu. Kontaš? To što je Čoda rekao na live-u, nemojte to, to je ništa, to nije tačno. Brzo sredio, ali bitno je... Ali stvarno, pogledajte, šminkice, lik, ne možeš da kažeš da te... Ne možeš, pazi, možeš da kažeš da ti možda nije lep Sergej Pajić, ali ne možeš da kažeš da je ružan. Razumeš? Ne možeš da kažeš da je ružan lik. Harizma je najbitnija, tako je, brate, tako je. Pare kupuju sve. Nije buraz, kakve pare, na veze s parama. Tu sa Diamond Testerom. Znači, idemo dalje, evo nas kod Nikoli. Znači, dođem kod tebe da provjerim Nikoli, okej. U pornosti je nakon, da, jače lepote, slavi se. Koji ovo sate, možda nam kažeš? Znači, Čoda ružan, ali sam ja ružni, jebi ga. Mislim, nije Čoda ružan, samo nije... Nije buraz, ne znam, lepot... Meni je, recimo, vojaž isto ima lepe crte lica. Lep je momak, razumeš? Pezam, njega je baka proziva da ima ružne zube, buraz. Ništa mu ne vidim problem u zubu. Uzela, koje godište sate, znaš? Ali dobro. Skoro. Relja, recimo Nikoline, evo sam i pao na pamet. Kakav je to šmeker lik, evo istina. Ne možeš kažeš da je Relja ružan, buraz, Relja Popović. Buraz, lip, ili Saša Kovačević. To su lepi ljudi, imaju lepe crte lice. Možeš pričati bre, ko što će bre, boli me kurac bre, lepi ljudi bre. Mršu pičku materinu. Razumeš? Skoro, najnovije. Što rekao je za čudno, nisam ispratio. Pa ništa, rekao sam samo da nije buraz. Ne znam, ima zaliske, ima ovaj, kako se, što je rekao Mića ili Lazar, zvane kao neki smile, ima čudan, razumeš? Da, pa ste već, okej. Pritom se ovdje nije obrio, razumeš? Okej. Ali Čoda ima priču i Čoda je buraz, ono, šmekerčina na tu stranu, razumete?
Čoda ima spiku s ribama i samo ovako buraz. I nije on, on ne ide na lepotu da jebe, razumete? To je razlika. Da vidimo? Nego vam samo kažem, Sergej Pajić je lep lik i ništa ne iskoristio. To je bila poenta. O, da, sve real, sve real. Da, da, ovo, ovo kupio relja. Lal, šalim se, ovo, kupila i ona, zarađuje žena. I ovde. Samoslana žena. Da, da, da. Ovo, šekle, malo mi neprijatno. Izlazi novi klip. Ljudi, večeras smo sa Čodom, došli smo da proverimo da li je crn. Uskoro. Ti baš voliš da hejteš. Nije, samo sam realan. Samo sam realan. Ja to delfina prva, onda smo došli da proverimo da li je crni ceraka fake ili real. Ali, znamo da su bili... Seksi već ono pijan, bato na 12. pivo, ljubi ga vrat. Kad su radili outfit, tu su izgrmeli. Ne znamo samo gdje je brat naš koji on nosi kraljski trčalik. Šeki, ko što gledate se sada sa Ultra, pošto na YouTube, koliko znam dozvola, pošto je kanal ugašen pre 2 godine, jako je da direktor Ultra pre 2 godine rekao da planira da vrati Ultru. To mora da se raspira, ali ne znam još, ali plan je da. To je sakrije. Zgrme! Samo ima, imaš svoje mišljenje. Ne, bukvalno mislim kao, ne znam, buraz u onom. Pričamo realno, razumeš? Sad će neko to klipa i kaže, opet to je Šarke sere. A boli me kurac, razumeš? Mene zabole džoka zato što mi neko kaže da smo sereš. Serem, druže, serem mi se. Da. Seri ti ako hoćeš. Ali buraz, ono što ja serem gleda masa ljudi, a tebe niko ne gleda, druže, si ono, džigi bao. A gdje si kupio Louis? Krajske trčalice. Minken. Nije na budži, dobro, da vidimo da li je real. Da. Čora pojačao. Da. Grmi, nije to sve, ozmi dijamanti. Nećemo ni da pređamo. Leće, crni cerak, ogrlica. Znači, ja gotim ekipu crni cerak, majke. Dobri su. Ovo je poklon za novu godinu. A jesi tu i mene, pa saslušaj za posao. Vladana Zlatanović, what the fuck Zlatana? Zlatana, izvini, Vladana. Ovo eksplodira, baju. Recite mi, je spremate uskoro nešto? Spremamo album. Album ide, a? Koji dato? Čovjek je naš nešto pipao po zrću. What the fuck. Goldinito kaže da imaš isto followera kao njegov brat. Po siciji imaš za 10k više lajkova nego followera. Njegovom followera, a nema veze buraz, upravo je Goldenito. Samo nemojte ga spomenuti. Ne znam se, nismo mi za datume, ali... Dok se sastavi ekipa, da... Nema veze, Stevane, upravo je Goldenito, veruj mi. On je samo tat. Lux, evo ga Lux. Nije prestao streamuju, ali krenuo da putuje lik po Maldivima. Da vidimo sad, ko je sad u pitanju? Candino. Koja je cena? O, ne smijem to, šalim se. 800 eur, tako nešto sam. Okej, da vidimo. Opa! Ovo fejkuje, zaista. Da, ljudi, ovo ne da zvoni, ovo ubija, ovo ubija, bata, ovo je. Da, troluje. Da vidimo, ogrlica, daj ogrlicu. Obično. Mi je te pofalio na live-u, kom live-u? Okej, da vidimo da li te... Da, žena ti kupila ozbiljnu prič. Ozbiljnu prič. Ozbiljnu prič, okej. Jesu nabavio, izvini. Ovo fejk, ja odvršim koga. Dobar dan. Šta imate od dijamanata? Od dijamanata imamo samo jedan. Brate, Tesira, jel kineski? Dijamant, a to je dar od Boga. Ko je kupio? Dar od Boga, šta priča, Janko? Od dijamanata imamo samo jedan dijamant, a to je dar od Boga. Ko je kupio? Dar od Boga. Dar od Boga? Ovo u sredini. Bože pomozi. Bože pomozi. Imali te. Da vidiš ovu glupost, čime se sprdao je lik. Ima ništa tvoje da te stima. Košta 3000 evo. Kako je Janko budala? Oni vjerati, druže. Ja mislim da se kupio da nije proradio. Radio jedan dan. O, Janko, naluče glas, 100%. Imaš poziv za posao, vol. Šta? Šak imaš poziv za posao, ne razumijem. Da li gotiviš skiku? A misliš ukiku? Da, ukiku mi je gotivno. Mislim, ono, nije da blejmo i to, ali buraz, normalno je uživo. Šak, Janko, čuda kombinacija najjače. Da, vrešlice. Kad bi stavio taj skener na muđu, bakar bi eksplodirao. A, ubura, što ste da ljubite babe punice? Ti si, ne, ljudi... Hoćeš prihvatiti Vladanin predlog, pa ne znaš šta je Vladanin predlog. Vidao sam nešto, slušajte, Čoda ljubi babe. Biti sutra live, naravno da hoće, nemojte to pitati, u 8 sati isto, možda zakasni kao sad 10 minuta, ali ne bi trebalo, inače se znate da sam redovan. Ljubite nam ide, ljudi. Dobro, stvarno, Čoda, šta je poljubio družu u životu, ono, baš bi se ono, sablaznio bi se na njegovom mjestu. Vidim da ovdje ima 700 ljudi, što je bomba, ima 250 lajkova. Treba bude problem ovdje. Ajde lupite taj like, ono. Nemojte da krenete da vas uslovljam kao neki youtuber i da neću da pričam bez 1000 lajkova. Znači, ja ne znam šta ti je, brate. Pa i ti si poljubio trame. Ouu. Nije to bio trame. Nije bilo nami. Nije bio trame. Ima dvoje dece, brate. Ima dvoje dece. Ouu. Vidi ga. Smeker je postao. Inače, ovo, brate, moraš da skineš. Moraš da se opišeš, brate. Skini. Hejteri, sve fake na njima. Sve fake na njima. Oh my god! Sam dobro izvuko, recite, samo mi recite. Ne da ti što sam te likovo broj. Jao, Čoda je likovo njem broj, su vriska. Oprošteno ti je, zato što je rekao da ću raditi što god nema budem raditi. A čemu ova bakarna žica u njenoj kosi? Pogledaj oba to. Kao strela iz toj kosa. Kojim lepkojima je ovo... Kojim malterom je sazidala ovu kosu, meni nije jasno, Boris. Kako ovo stoji ovako? Oprošteno ti je, zato što je rekao da ću raditi što god nema budem raditi.
čoda, kleči, čoda. Samo pišite svi, samo pišite lovo W ili L. Brzo, molim vas mi napišite. Da popijem kokolu, malo šećera, da udarim u glavu. Koju reklamu sam im dao bez veze? Samo pišite. L, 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 a da, da, sve jasno, braći. Ajmo do 400 lajkova, brzinski, samo odvali taj lajk. Ajde do 500 lajkova, ajde omah nisam do 500 lajkova. Znači, znam buraz ono, znači, vas je 720, buraz mora 500 lajkova. Samo omah lupi lajk da ne bilo problema, razumeš? I to je to. Dobro, ali imaš dijamante? Dijamante, nemam. Nemaš ništa dijamante? Kako je rekla, nemam kod sebe, kao da Gajbi drži dijamante, razumeš? Gajbi imam ovaj rudnik dijamanata, ali nisam ponela sa sobom ovdje. Ne. Slušaj kako je rekla, on ti. Dobro, ali imaš dijamante? Dijamante, nemam. Nemaš ništa? Nemam kod sebe. Nemam, nije mi. Kao da je rekao, imaš 20 dinara. Nemam kod sebe, jebote, ostalo mi kući, imam samo safire na sebi. What the fuck? Dijamanata. Ne. Ništa. Ti si mi safire dijamanata. Ne, vezi, ajde. Okej, daj prsten da vidimo. Dokle će da ide. Da vidimo od čega je. E, nemoj. Ne misli budeš bratu Demar Dojko. Bomba. Da me, znači ovo nisu dijamanti. Samo da testiram. Znači, taj lik možda i gotiva, da razumeš. Da samo, ajde, ajde, ajde. Koliko lepa devojka, koliko sjebala sa izborom karijera i menadžera. Katastrofa, Andrej, katastrofa. Znaš, ovo su obični. Totalna katastrofa. Majke mi, baš, što neče, mi smo ovdje novom ovaj Devitovi promociji pesme, ona, Bob i ja, malo zablejali, nešto popričali, u prolazu se sreli. Ona je bacila neku foru, to sam čak i pričao, lupite like, nemojte bude problem, 400 lajkova, imamo na 500 lajkova. I da nastavim ovaj, devojka je normalna, stvarno na mestu, ne djelujem i naš, sigurno da on ima neke flipove u mozgu, svi imaju, ali okej, okay, ali buraz, ne, naš, nekako, popričaš s njom normalno i onda uradi riba ono na Music Weeku, baš vtf, majke, baš vtf. Da sam malo let, a tiktokera bih pogledala pre... Da sam malolet, a tiktoker... Vladana, ajmo baci u prvu. Okay. A gdje si kupila prstenje? Ovo je od Moxie. Samo me zanima zašto je oko bezobrazno nadrka nema radoća. Pogledaj ti facu. Okay. Čoda baca foru kao okej, okay, kao dijamanti fejkovo. A gdje si kupila prstenje? Ona kao... Kaka glupost ovih lik radi. U čemu je to? Svi su bacili foru, samo buraz. Ona glumi, pritom je buraz riba, ono vada fora. Okej. A gdje si kupila prstenje? Ovo je od mog stilista. Stilista. Lepo si se obukla, iskreno. Sviđa mi se styling. Sviđa mi se styling. Da, čoda već bio u fazonu, nema sa ovom ništa, dalje se snima, pali bat. Čak je mišljeno Simiju. Meni je Simiju interesantan lik ovo kao streamer i to. Ne, ja s njim, ne znam da li smo uživo blejali jednom, dva put. Pratili su se na Instagramu, jednako je krenula cela drama, on je mene otpratio sa Instagrama. Mislim, ja ga razumem ono zašto sam ja kao jebiga bakin drugar i sve to. Čmark je, razumeš, lagani. I lik me opratio sa Instagrama, ja mislim to potpuno respektujem. I to je to, mislim, nema šta. Ali meni je ovako kao lik cool. Ne znam, ne gledam u klipove, volim da uđem ponekad na live. I tako, nemam pojma, interesantan mi lik. Nemam ništa da ja nešto loše da kažem njega da mi je on buraz, da ga mrzim. Ja nisam imao dramu s njim, niti planiram. Vidim da on mene onako malo pecka po lajvojima i hejtuje kad iskoče neki... Čmarke, pa to ti kažem. Kad iskoče buraz neki ono moj klip, ono za onog Denija. Vidim da me nešto pecka, ali dobro što odbore. Ja nikog ne mrzim, ljudi, morate skontati, ja nikoga samo s nečim kontentom ili pristupom ne slažem i to je to. Ja nikog kao osobu ne mrzim. Pa, jesam neke. Šta on da intervju? Čoda koda u klipu troluje. Pa, znate da graj... Ma ne valja šta god da kažeš, pa to ti kažem, a Simi gleda samo intro da izvuče. Ma nebitno to, ne, apsolutno nebitno. Ne sme da stane, mora da se stane. Neću ne spominjem njega ni Goldeniti, to je to. Kao što vidite, ne spominjemo ih, imamo 800 ljudi na live-u, razumete? Ne, nije mi potreba niko. Niko mi nije potreban. Sam ovdje blame sa vama, s mojom braćom, blame-o, gledamo klipove na YouTube-u, list ćemo posle TikTok, možda ćemo otići na Omegle, paliti neki kidrop, sprdnja sve, zajebancija. Niko mi ne treba da imam preglede. Niti miko ikada treba da imam preglede. Ja sam sam napravio preglede, tako što buraz ono, trolem TikTokere, bacam fore, zajebavam se, prozivam ovog onog, ali nije mi potreba niko u smislu kao tih jakih. Ja sam najrandomce već je prozivao i pravio ono reakcije buraz na ono, AMP-cu, ja necu, dva ona najveća buraz NPC-a koji hodaju ono, univerzumom. I koga boli kurac, pa svima pregleda, zašto ljudi gotive način na koji ja to radim. To nije poenta što ja nekog ubacim u klip, nego način na koji ja to pričam. Idemo dalje. To je ljudima interesantno. Dobro, koje god sam. Mislim, kapiram okay. Da vi razumete. Meni su obe strane ružne. Ajmo da 500 lajkova. Dobro, došli ljudi. Šta? Dodo koje god sam. Stane, mora da se snimaju. Moram nešto kažem pre ovoga. Koliko mi se sviđa
vojaževa ova Louis V jakna, ova plava. Kako je dobro, pišite mi ocenu od 1 do 10 ove vojaževe Louis V jakne. Dodaj koje god strane. Okej. Meni su obe strane... Kako je dobra, buras, predobra je, predobra boja, predobar dizajn, ubija, znači ubija. I braće da kupi kada buras baš mnogo para napravilo, kapiram da jakne od 200 evra. Ili kad mi leti neka kocka, razumeš da se kocka, brat. Cofe XX, hvala na subu, ljubit, brat. Ne, najjače, dobro došli, ljudi. Nisam opet ispravio šta rekao. Znate da grind ne sme da stane, mora da se snimaju klipove. Tako da došli sam ovdje s tim videom. Idemo dalje. Mogu ja s ove strane. Dodaj koje god strane. Okej. Meni su obe strane ružne, najjače, dobro došli, ljudi. Idemo dalje, ovoga, vojaž, skrećemo dalje od njega. Sam je donesen gol. Čekaj, evo donesen gol. Morat ću ga smanji malo, malo je ogrom, preogroman. Preogroman je. E, ne znam gde mi je ono za subove, ljudi, znate? Ne znam gde mi je za subove, jebote. Znate ono brojku za subove? Sub count. Gde mi je to burda suba? Ne znam mi je za subove. Ne znam, nestalo mi je fazno za subove, sorry. On je rekao da ima više stvari neke koje imaju dijamante na sebi. Krećemo od sata. Mišljenje o Ratkoslavu. Mišljenje o Ratkoslavi. Ratkoslav je neki ono poljoprivrednik, a Ratkoslava ne znam, ne poznam. Koji je sat u pitanju, koji model, koje godište? Uzeo sam ga bukvalno u januaru mesecu. Znači 23. U... Da, ospitno roli, ok. Dayjust Rolex, MOP dial sa diamond bezelom. Da, tu mom ja je. Lik rekao ono M4 kupe 208 Q8. Sat na ruci s njim sam ovaj nabavio sat, tako da... Ozmio? Da. On se stvarno razume, moramo da damo respekt za sat na ruci, pozdrav. Od njega sam i video ovu ideju za klip. Ajde vidimo, znači ima dijamante, ima svuda oko sebe i unutra, jel tako? I unutra, da, ali ja bi ga unutra... Unutra ne... Piše da je 3300 dolara dobra cena i sa krat. 3300 dolara ova jakna, samo da im, Morris. Louis V. Voyage jakna. Moram izbaciti tako, ne zanima me. Ima, vojaž jakna cena, buraz, lik je toliko jak da ima cena po njemu. Mislim ono, jakna koju, nevjerovatno, unbelievable. Dobro, druže, naravno da nema, ono, samo sekundu. Louis V, jacket. Sad ćemo naći. Samo neko izbaci omak, buraz, da ne bilo problema, razumiješ, da ne bilo bapete. A gde sad naći ovo, buraz, imaju 600 miliona jakna. Gde naći ovo? Louis V spray denim jacket, aha. Mnogo dobra jakna, mnogo dobra jakna. Evo je, mnogo je dobra, brat. Šta, 70 dolara kupuje, brat. Lol. Dobro, call for injury. Nemam povrede, druže, samo mi da jaknu, ono, da vidim. Koja cena, bre? Check available in store. You, nemoj current location, bre. Kako da nađem sad ovo, ljudi? E, bro, PHP, PHP vrednost, šta je ovo, druže? Daj mi, bre. Ovi sajtovi su, šta radi ovi sajt? Gde da kliknem na ovom sajtu? Kuku? Čemu postoje ovi sajtovi? Šta je ovo, druže? I daj cenu. Price napiši. Da, morat ću, buraz, jel ono, izbacuju mi bez price-a. Prince sam napisao, Prince na belom konju, Prince of Belvedere. 3350, evo je! Oh my god! Radit će Bato Shanner neki ili će da radi ono fazom fejkara. I sami znate, lol, znači. Čali se ne bi nosio fejk ovako stvari. Nemam pojma, ja baš ne gotim to. Sve će neko kaže, ne znam kak ste vi po tom pitanju. Čak sam vas pitao jedan put u chatu, ali ja ne bi nosio fejk stvari. Nemam pojma. Evo dalje. Evo dalje. A mnogo dobra jakna, mnogo dobra jakna. Ovo ljudi je eksplodiralo. Dobro, idemo dalje. I unutra, da li jebi ga unutra. Unutra ne možemo da... Okej, ovo ljudi je eksplodiralo. Dobro, idemo dalje. Imamo... Koja rukavica? Narukavica. Ne sjećam se gde sam uzeo. Šta znači, mnogi su pričali, ne znam, za Devita, Voyage i tako te ljude da kao fejkuju. Ja ne vidim... Mislim, možda i fejkuju. Mada ne znam zašto i fejkuju. Oni stvarno prave masu para. Mislimo kao kapira da prave masu para. Kao nema razloga da fejkuju. Trebalo bi... Pritom što je to njih, to njima da kažem u neku ruku pravi još par, u smislu to je njihov imidž da oni dobro izgledaju, da izgledaju skupo, samim tim se lože ljudi na to skupo, ovo ono, prodaju sebe još jače, imaju jače pesme i, znaš, ulažu u biznis, tako da kažem, na neki način. Što sam platio VVS, baguets, tako da...
ono, da li mislite da bi ono Devito izgrmio s albumom i sve da nije kupio, ne znam, da nije uzeo ono Laba, ono Diamond, ono buraz ogrlicu od milijardu evra i to razumete? Da, na VVS? Ne bi. Okay, sve to donosi na imidžu, razumete? Isto kao Baka. Baka kupio ono buraz ono sat Rolex zato što razumeš, ono flexuje. Da, okej. Okay. I on se ljudi loži. E, sve jasno, sve jasno. Idemo dalje. Prsten brilijanti. Sve to buraz ono uzročno posljedično veza. Šta Kenja mi ja više lup, samo like buraz da ono da mi bude malo lakše. Nije, Cartier, ovo mi je bio poklon, ovo nisam ja kupio, ovo mi je poklon od majke bio. Priceless, ali. Poklon od majke, respekt. Ajde da vidimo. I ovo je okej. Ni mama nije štedala, dijamanti. Ovo sam uzao Andrejeviću, sveden krstica, rubinima i dijamantima. Sad. Ovo je najjače, koliko ima ovo dijamanata, znaš? Puno. Koliko ima dijamanata? Puno. Je li izlazi uskoro neka pesma nova, neki album za leto, spremaš? Izrazi... Ja smiješ da kažeš uopšte smem, datum? Smem, smem. Ne sam datum još, ali smem da najavim novi projekat, evo kod tebe premijerao, nikom nisa rekao ranije. Ozbiljno? Da. Album, Block Life. Block Life, geto, u srcu kranjeni beton. Pesme koje svi čekate, jedva čekam da ih čujete, vidite u junu, 11 pesama. Respekt. Daj Tomah ideju dok ide ovaj klip, sad kraj klipa, daj ti ideju za sljedeći klip. Nacionalni dueto. To će da ovori scenu, testiramo te, da li su ti dijamanti ili... Ajmo, Lazarević, okej? Ajde, trebam. Idemo, šta ti, šta... Reagoio sam na Miću Lazara Q&A. Nije jak nam triba ili nego je komplet liko. Aha, bravo. Jak nam možda triba 2000, 2K. Imaš dijamanta na... Što je dobro, to je malo, da, kao malo prisupačen. Sebi, prsten? Ne znam, dijamant. Znači li bi lipstik, jer reklamiram. Poklon za rođenje. Dobro, koje materijale, znaš? Swarovski, to nije dijamant. Ovde, znači ništa nisu dijamant. Pa i ovo. Ajde, testiramo, ajmo. Ajde. Prsten. Opa! Kad skupiš i novi auto, kad skupim još ono 20.000 euro. Šta je ovo? Znači nikad, ne. Čanic, kad bude krenula kocka i sve ono, kad budem imao redovno dobre mesečne prilive novca, onda ću ono razmišljati o tome. Ma ne, to je 2K za jak... Ja bi dao, da imam recimo 5-6.000 euro mesečno prihoda, što mislim da su realni prihodi uskoro, kad budem krenula da kockam i sve, ja ću kupiti tu jaknu 1 kroz 1. Ovo nije ništa. Ovo nije... Nije to Sport Vision. Najjač! Dobro, ovo je Swarovski, ali tako? Da, pa i ovo je isto, da. Aha, ono je, okej. Ajmo dalje, miđaše, može? Pa to nije, da. To je izveršnje, ne, Stradivarius, nemam pojma. Ovo će da ubode uvo. Čekaj, čekaj, evo te! Nema šanse, čekaj da skinem. Respekt za Anu, on kao original, ona je mogla da buraz vozi i da kaže da. A ona je rekla, ma nema šanse, ona nije buraz. Ne mora fleksu. Nisu. Da, ona je bila gleda. Ali popelo se do vati. Ajde, iz Berške. Dobro, Berške može ima neki dijamant za to. Da prizvaš javno. Nekad čito Bibliju. Počeo sam čitam Bibliju, nikad nisam završio, tako da to mi je iskreno želja baš da počitam sad. Uskoro ćete saznat. Ooo, i dalje... Kažu vežu junu album, sad jul. A buraz, sami znate da lik slagao. Već 3 godine nisu zajedno. A zajedno su buraz, a zajedno su. A šta ćemo dalje gledamo?